Gde ste bre ljudi? Počinjemo novu seriju. Super Mario Run, ali iz početka na Samsungu moram da uplatim od 4. do svih nivoa, prva 3 nivoa su džabe, pa ćemo njih odigrati se. A uveče će biti live stream Toad Rally-a. I da samo znate, prvo mi je princeza Peach poslala poruk, pa je Bowser ulovio sa mojom tortom, nažalost. Ja sam teo tu tortu. Tu tortu sam teo. Onda sam odigrao tutorial ever ko profesionalac i sad smo došli kod Toada. O ne, i teo sam i to da snimim, ali mi je nekako mi se samo prekinuo vid. Sada nastavimo. O ne! Princeza Peach je kidnapovana od Bowsera! Bowser je isto uništio zamak i uzeo Toadove. Šta ćemo da radimo? Idemo tu. Opet je. Peach je preskvaju Bowserovom. Peach je u Bowserovom zamku. Brže! Oslobodi, oslobodit ću. Sve zvezde imamo da uzmemo. Easy mode. Da, to sam ih htjela. Neću da sam neka babica easy. Upravo i pijem neki sok. Baš je grozan. Sve vitamine. Radim challenge igranje Super Mario Runa i pijemo groznog soka. Probajte i vi. Grozno je. Ali šta ćeš? Život to traži. Život to traži. Život, organizam traži grozne sokove. Ali ne znaju što. Pitajte organizam.com. Ako postoji, ne postoji, ne postoji. Ne može sve na ovom svijetu da postoji. Evo ti mala gumba. Idemo, ja sam otišao skroz ovdje da bi uspeli. Malo sam se našalio, bla bla. Nebo sam još duž. Idi nazad. Joj, vidite koliko je. O, ne broj se vreme kad imaš bubble. Šta već, balon. Ma ne, nemam rozu zvezdu. Ugušit ću se. Ljudi, idem da uzmem tu rozu zvezdu pa nastavljam. Bio sam ko noob. Izvinite ljudi, nisam prešao ovaj level, ali je Toad opet došao sa novim vestima. Zaboravio sam. Tu su tiketi, sad možeš u Toad Rally, pokušaj. Win Toad Rally and bring Toads back here. Ok, vratit ću Toadove. Ne zanima me. To ćemo raditi uveče, ljudi. Ne. Morat ću, sad idem da pređemo na level sa svih put. Ipak, morat ćemo i Toad Rally da preživimo protiv Nintenda. Izvinjavam se, tako je tražila igrica, nisam mogao da je zaustavim. Kako je to žalostno. Deca plaču zbog toga, ali neće ni dugo trajati live stream. Kad ga prekinem. Dobar sad. Hajde Toad, gde si? Baralica. Nočić plus Toad. In to u Toad Rally-u be the one što više coinsa zaradiš, dobiješ i to bla bla. Dobar potez, ako uradiš neki super cool potez, sve se u tom. Vidite malog Todeka. Jadnik. Veliki jadnik.
U stvari nećemo sad da prelazimo one roze novčiće, to ću sam, ići ćemo u drugi level. Joj, kaki srabić. Ne, sad će mi svi dati više para. Ne. Naravno da sam bolji od slabog Touda. Vidite, umeću i sam. Sad ću preći. Ne level. Checkpoint! Ne, nisam uspio i dalje. Kako je to žalosno i tužna priča. Da ja nisam uspio. Eto ti! Nisam uspio. Dođevala, šta je sa mnom? Ne! Želim! Daj, dođevala. Ne mogu. Bože, kako je ovo bio noob potez? Idemo u Nobelove nagrade za najveće noob poteze. I kraj. O ne. Opet treneri fizičkog. Ili treneri iz košarke svižde. Bravo, svaka čast. Da vidimo ko je pobedio. Tu se gleda na kojicima koji više pobedio i to dobiješ number of Toadove. Impresivan sam, okej. Budi impresivan, da sam naći. Vidite kako djera na ovog Toada. Pobjeda za mene! Okej, uzdan meni. Vidite koliko sam ga odrao. To dođite i njegovi Toadovi, pridružite mi se. Čuša Toade! Bravo! Sad su Toadovi have decided da dođu u Kingdom. Okej, ne zanima me. Ajde, uđite! Ok, idemo da odigramo još jedan level, baš nas briga. Sad idemo da odigramo to novčić stvari, možda još jedan level i onda šta? I u drugi castle, level 2, ko? I ništa, nije mi se ni bolje. Doneo si mi neke Toadove, bravo. Sad svojim prijateljima kao ovi možeš da napraviš cool kingdom, ok? Build, ok? Dobro, idemo u shop. Daću ja tebi hej. 0. Platio sam 0. Kako jeftino. 0. Kupite. Vero daj za 0. Ok. Mogu te stvari da dobijem. Kupit ćemo Blue Yoshije. Sačekaj polako. U stvari nećemo stići ni drugi level u nekoj sljedećoj epizodi. Ja danas samo ćemo još ovo i očekujte uveče live stream ovog Toad Rally-a. Sad idemo da osvojimo neke tiket za Toad Rally. Ajde. Šta ti je? Misterija. A nećemo igrati puno Toad Rally, samo možda 4-5. Jer samo toliko imamo i tiketsa. Promašio sam 100%. Uvek valje ići dole. Dole. Dobije se novčić. To si. Bolje da sam otišao dole, dobili bi 3, ali sam dobio bar nešto. I sad imamo jedan tiket više. Jedan minut uže. Će trajati live streama. Ja sad idem da počistim onaj level sa 3 zvezdice. I prići ću u stvari sve nivoje sa... Ok, imam friends. I prići ću... Ok, ima nešto, ok, da vidimo šta je. Glupi Toad.
I ljudi, preći ću sve... Dobro, daj mi. Jej. Ljudi, mislim da bi trebalo da sve ovo uzmem. Ne, pa mogu sam ovo da kliknem. Ok, i sad ćemo da završimo epizodu. Ja ću sve preći na rozim novčićima, a u sljedećoj epizodi ćemo da pređemo na ljubičastim novčićima. I gledajte danas oko 9 sati ili 9:10, tako negde, live stream. Ćao!